Dragi gledaoci, uz ove božanstvene predele želim vam dobrodošlicu u selo Ježevica. Ovo mesto pripada opštini Požega u Zlatiborskom okrugu, a kako se ovde živi i kako ovo selo doživljava naš današnji domaćin Vladimir, saznaćete u nastavku emisije Bliže selu. Dobrodošli! Pa, dragi gledaoci, vreme je da upoznamo našeg današnjeg domaćina, koji sigurno zna više nego ja o ovom selu. Zdravo, Vladimire. Dobar dan, evo, možeš za početak da nam se predstaviš. Dobar dan, moje ime je Vladimir Demirović, živim u selu Velika Ježevica, nedaleko od Požege. Vama hvala što ste danas došli i što ste izabrali naše selo kao jednu lepu destinaciju za vaš današnji boravak ovdje. Ja sam čula da si ti dobar domaćin, u što uopšte ne sumnjam. Ti ćeš danas i da nas provedeš kroz tvoje selo i pričat ćemo malo i o poslu, ali ono što je najvažnije, pričat ćemo o selu i verujem da sve gledaoce zanima zbog čega si ti ostao ovde. Pa evo, kao prvo, ja sam rođen ovde. Završio sam srednju školu u Požegi, posle toga fakultet u Beogradu, u Zemunu. Koji fakultet? Poljoprivredni fakultet, agroekonomiju. Da kažem, od malena sam bio u tom poslu, da kažem, i na poljoprivredi i radu, i bio sam uključen i u svoje gazdinstvo dok je to otac vodio, sada je malo prepustio meni i bratu. Malo se mi više, to što kažu, inovacije u gazdinstvo i sve. Meni je se život ovdje dopao, svidio, nije lako, ima malo nekih problema, ali mislim da je koliko toliko lepši je ovaj život na selu nego u gradu. Bar za mene, ukusi su tu različiti. Naravno, a zbog čega je lepši? Pošto znam, priroda, okruženje, mentalitet ljudi, neka sloboda koja ima ovde na selu i kod mene konkretno u domaćinstvu. Pomenuo si mentalitet, šta je ono što je karakteristično za ljude sa ovog podneblja? Da su druželjubivi, da su uvek nasmejani, simpatični, da uvek ima neke novosti, da nije čisto da su onako strogi, da su zatvoreni ljudi. Uvek su dobrodošli, kod koga god se pojavite, rado vas prime, popričate malo par reči toplih, tako da mislim da je to osnovno i što su ljudi dobri ovde, kako da kažem... Srdačni. Srdačni, da, puno, jer u gradu, opet ja, kažem, živeo sam i u Beogradu, 5 godina sam proveo tamo, ne kažem da mi nije bilo lepo, ali sam sebe nekako pronašao ovdje. Zato što sam već dugo godina, da kažem, i od malena, od kako sam se rodio, moji su imali gazdinstvo, ja sam radio, učestvovao sam tome, tako da sam se tu pronašao, još igrom prilike, završio sam taj poljoprivredni fakultet. Opet sam imao dodira sa poljoprivredom i na poslu i dalje imam dodira sa poljoprivredom i nekako sam vezan za to. A tvoj drugi posao je? Moj drugi posao je u banci, konkretno isto za poljoprivredu, kredite i taj deo administrativnih poslova obavljam. Tu sam u selu, pomažem, znači gazdinstvo, učestvujem, nisam sam. Roditelji su tu, nose najveći deo posla. Ja i brat pripomažemo, ali najveći deo posla su roditelji koji na gazdinstvu su svakodnevno. Da li su oni uticali na to da vi zavolite poljoprivredu? Pa jesu, jesu. Kroz igru, verovatno, pa, od malena? Od malena, da kažem. Davali su mi neku motivaciju i, da kažem, kada čovjek krene sam da radi nešto, kada stvara, ima neku želju za novim, za napretkom, tako da i tu sam bio jednostavno. Zavoleo sam to i to je posle već bilo teško da se, da kažem, jednostavno da se promeni život iz korijena. A ljubav je najvažnija. Tako je. Nisi spomenuo ono što je najznačajnije povrh svega ovoga, ti si i tako mlad, a već predsednik mesne zajednice ovog sela. Tako, evo, do pre nekih 3-4 godine, kada je bio novi saziv mesne zajednice, ja i još par drugara koji smo tu iz sela, ostali smo, živimo tu, radimo, želili smo neki svoj doprinos da damo im selu i mesnoj zajednici. Pa smo u tom odboru, igrom slučaja mene su izabrali za predsjednika, malo što sam tu, da kažem, najčešće u Požegi, pa zbog nekih administrativnih poslova, da se bude u gradu, jeli, ko je non stop ovde na selu, ne može baš tako lako da trči za svaku sitnicu u Požegu, što onda stvara neke dodatne obaveze, troškovi i tako da. Tako da su izabrali mene po tom pitanju i želeli smo neki svoj doprinos da damo i selu. Znači, mi nismo tu ni iz kakvog interesa, nego naš plan je da mi ove 4 godine pomognemo selu da unapredimo što je do nas i što možemo. A sad, koliko ćemo uspeti u tome, vidjet ćemo. Ima nekih naznaka, malo smo, da kažem, pomerili se sa neke tačke,
ali bit će još bolje. Čime se ljudi ovde pretežno bave? Zašto je ovo područje onako pogodno? Pa pretežno se bave stočarstvom. Da kažem, u našem kraju nije toliko voćarstvo zastupljeno, jeste u nekom manjem obimu, da kažem, porodiča gazdinstva imaju do 10-15 ari maline koje mogu samostalno u toku sezone da obrade, ali dominantno je stočarstvo. E sad, neko ima malo više ovčarstva, neko se bavi ovčarstvom, ali dominantno je proizvodnja mleka. Time se i ti baviš, tako? Tako je. 90% gazdinstava ovdje se bavi proizvodnjom mlijeka, imaju preko 10 i više grla na svom gazdinstvu. Imamo otkupno mjesto baš evo ovdje u nedaleko. Predaje se sirovo mlijeko, tako da je to dominantna delatnost na gazdinstvima ovdje u selu. Ima polako počinje da se bavi seoski turizam, par gazdinstava su krenuli malo sa tim, nije još to neka priča baš dosta razrađena, ali kreće polako. Koja se manifestacija vezuje za ovo mesto? Pa evo, baš ovdje se nalazimo kod spomenika majstoru trube Svetozaru Lazoviću Gongu. On je rođen ovdje nedaleko u susrednom selu u Dražnovići. Bio je majstor trube, osvojio sve moguće nagrade u Guči. Da kažem, meštani i privrednici ovog sela i ovog kraja odlučili su 2016. Da mu podignu spomenik, baš ovdje. I od tada, na preobraženje 19. augusta, imamo manifestaciju Gongovi dani. Tu se skupi par orkestara, da kažem, 10, 12, kako je ko u mogućnosti zbog svojih obaveza. Napravimo neki mini koncert, ovdje svak odsvira po par numera i predstavi svoj orkestar na taj dan. Setimo se Gonga. Posle to ide malo, da kažem, i kao igranka, kao vašar, što bi se reklo u selu. Znači, bude veselo. Bude veselo. A i svi su pozvani, evo sada znaju kada je, pa mogu da se radi. Tako, svake godine, 19. avgust, nismo prekidali ni jedne godine, nismo pravili preki što se te manifestacije tiče. Imamo ovdje sad i u susednom selu mladi orkestar, braća Ilić, i oni su isto ove godine dobili nagradu u Guči kao najbolji orkestar, tako da, eto, malo i truba. Period ide u manje posle ima oko toga, jer je sve to, da kažem, tu blizu, pa smješteno i relativno brzo se završi. Pomješa se koncentrat, spremi se za njih, spremi se za više dana, da kažem, 7-10 dana, nije bitno. Ali svaki dan mora njima da se dođe ujutro, podne, uveče, da se pomuzu, da se mlijeko odnese, da se nahrane, da se obiće, da se vidi da li je sve u redu, tako da. S obzirom na to da ti imaš dva posla, kako ti to postižeš i da li je još neko uključen pored tebe? Jeste, uključeni su roditelji i brat, zajedno smo tu na gazdinstvu. Kažem, roditelji su tu svaki dan i oni najveći deo posla obavljaju oni sami. Tu smo brat i ja da pripomognemo. Obavljam dva posla, ali stiže se sve polako što se tiče posao kada se voli, stiže sve da se završi. Da li imate možda u planu da širite?
Imamo, imamo naravno ovdje ispred baš, počeli smo polako i te radove. Ovo je bilo pred par godina gdje smo napravili plac, gdje treba da se napravi novi objekat za smještaj, jer ovdje baš, da kažem, uslovi su ovi, nisu baš najbolje, nisu funkcionalni, ali prvo mora da se napuni objekat da bi mogli kasnije da proširimo gazdinstvo, jer je teško krenuti, teško je krenuti odjednom veliku proizvodnju. Mislim, naše gazdinstvo se već godinama unazad bavi i stočarstvom. Ranije je to bilo u nekom manjem, većem obimu, ali polako je se to proširivalo i došlo je sad trenutno na ovaj broj. Deda je bio prvi, da kažem, krenuo, pa otac, pa sad ja i brat, tu smo. Širimo polako i koliko smo u mogućnosti. Velike su investicije, trudimo se koliko možemo, da kažem, od države nekih subvencija, nekih posticaja, koliko toliko da unaprijedimo domaćinstvo. Ima problema, ima mogućnosti, malo je cena mlijeka sada, kažem, u padu, ali nadamo se da će to biti sve u narednom periodu i bolje. Uvijek ima posla, uvijek je teško, nikad nije sve sjajno, nikad nije sve idealno, ali radi, trudi, pa se isplati. Svakako, i to je negdje i savjet za druge koji možda planiraju da se bave ovim poslom. Tako je. Posao, da kažem, jeste težak, ali mora da se vodi. Ne može da se radi, da kažem, na silu i da dođe sad neko sa strane i da kaže ja želim da se bavim stočarstvom. Posao jednostavno mora da se voli. Ja sam ga nasledio od svojih roditelja, od dede, predaka. Znači godinama stalno smo imali, da kažem, krave. Jedno vrijeme smo bavili malo i tim stočarstvom, ali nije to bilo u nekoj većem obimu. A šta je teško kada pričamo konkretno o ovom poslu? Pa teško, na primjer, toku leta mora da se ustane, da kažem, 5 sati, da se završi posao na njivi, posle posao ovdje kod njih. Tu je nekada radi dan, noć. Nekada se radi i noću da bi se stiglo sve. Posao koji mora se završi u mjesec dana, velike su površine koje obrađujemo, to je negdje oko 20 hektara. Nas je trojica tu, da kažem, otac i ja i brat smo na njivama često i završamo taj posao. Majka je najviše ovdje u štali i na domaćinstvu, tako da stižemo. Nekada se ne spava noćima, ali zato kad se završi, onda se odmori i stižemo sve da završi. Sve ima svoje. Tako je, tako je, tako. Neko ne voli to, neko voli posao od 8 do 4, da završi posle toga, da nema nikakvih drugih obaveza. Kod mene mentalitet nije takav. Svi mi želimo nešto da napravimo, da se stekne novo, da... Eto. Tako da to je neko moje uživanje na ovom gazdinstvu. Ali one svakako pružaju sigurno neko spokojstvo, neki mir i verujem da nije ni toliko teško jer se sa lakoćom obavlja. Tako je, tako je. Kažem opet, nisu uslovi baš idealni, ali trudimo se da to koliko možemo da privedemo da bude bar koliko toliko funkcionalno. Ali podneblje je idealno. Tako je. Pa eto, ovdje da kažem, uglavnom u našem kraju stočarstvo. Tu smo, evo, divčubare su nedaleko od nas. Oarilje, to voćarski kraj, mi smo nešto između. Ali ljudi sigurno koji čuju da su krave sa ovog podneblja, svakako da vrednuju to i da znaju da je to mlijeko zaista kvalitetno. Tako, tako. Kod mene konkretno je simentalac, simentalska rasa. Masnije, mlijeko, kvalitetnije. Ta rasa je negdje, da kažemo, sve popularnija sada. I šta bi ti savjetovao neke mlade ljude, pogotovo koji bi se opredelili možda da krenu iz početka? Pa jeste najviše zastupljena, prvenstveno zbog lakoće, da kažem, i održavanja i prihoda i koristi od same krave, jer generalno svi mi držimo kravu i radi neke koristi i prihoda. Holštan je bio preko nas ovdje, držali su ljudi po jednu, dve krave, ali kratak vek, da kažem, krave i teška za održavanje. Često bolesti, tele njeno, neće niko da kupi, neće da proda. Neće da, zato što nije za to, količina mlijeka kod nje jeste veća, ali masnoća je mlijeka manja, tako da, eto, kod nas je nekako simentalac najviše zastupljen. Može da se drži, evo, kod mene i na vezu, može i u otvorenom sistemu i na paši, tako da. Jel ih izvodite na pašu? Da, evo, imamo dole deo gdje ih leti pustamo. Pola godine provedu na paši, pola ovako u zatvorenom prostoru. Koliko to znači vama? Jel vam to dodatno olakšava? Da, dodatno olakšava, jer one kada su na paši nema toliko brige oko njih. Ima, ali opet toliko je lakše i za održavanje. I valje prvenstveno njima zbog zdravlja.
da kažem, još jedan cilj proizvodnje je da se usavrši proizvodnje, da se sprema neka kvalitetnija hrana kod nas. Do pre 40 godina kod nas je bilo suvo seno i silaž. Proizvodnju, neko da će polako krenuti i da se bavi sa time i da se vrate selo i da selo približe sebi i oni da dođu u selo, tako da. To je moj neki motiv i neka moja ideja za neke mlađe generacije. A ujedno i poruka svim ostalim mladim ljudima, pogotovo koji prate ovu emisiju, zbog čega je lepo živeti na selu. Tako. Pričali smo o stočarstvu, ali to nije sve. Vi imate i deo zemljišta koji obrađujete. Tako je, na gazdinstvu obrađujemo negde oko 22 hektara zemljišta, što našeg, što koristimo deo u zakup. Uglavnom je to proizvodnja kukuruza, pšenice i lucerke, deteline za naše gazdinstvo, za krave, tako da hranu jedino kupujemo premice. To je nešto što kupujemo, sve ostalo proizvodimo sami na svom gazdinstvu. Zbog toga nam je potrebna i mehanizacija i da bude sve ispravno, kažem, i kada se ode na njivu da se radi, da to bude sigurno, da se završi posao. Ukoliko su tu neki kvarovi, ukoliko su, da kažem, mehanizacija nije pouzdana, pa to već, ako se preskoči jedan dan, odmah se kasni za narednu operaciju, tako da mora biti ispravno. A nema se toliko vremena? Nema se. A pomenuo si mehanizaciju, da li vi posjedujete sve što je neophodno? Da, sve ovu potrebnu mehanizaciju imamo, redovno je tu održavamo, da kažem, brat je malo više oko mehanike, što se tiče te održavanja i popravke mehanizacije, i to radimo sami. U suštini, da bi bio na gazdinstvu, moraš manje više sve poslove da poznaješ, od mehanike, elektrike, da kažem, i neke sitne stvari da se poprave. Jer nezgodno je tebi ako se pokvari, sad me traktor nekaj sitan kvar, ti izgubiš ceo dan dok dođe majstor. Završio si poljoprivredni fakultet, koliko ti je to pomoglo u obavljanju poslova na domaćinstvu? Završio sam agroekonomiju. Moj posao je više bio tu što se tiče ekonomskog, da kažem, da se ostvari neka dodatna vrijednost, što manje troškove i da se to nešto usvoji, da kažem, na gazdinstvu. Upoznao sam drugare na fakultetu sa kojima radim savjetodavnu službu što se tiče i setve određenih sorti kukuruza i prskanja i preparata, da se to obavlja na vreme, blagovremeno. Poljoprivreda se pre bavila, da kažem, poljoprivredom su se pre bavili nekako, onako, na jednostavan način. Nisu toliko davali značaja ni hemiji, ni zaštiti, ni prihrani. To sad više nije tako. Poljoprivreda se modernizovala i mora da se prati korak što se tiče toga. I što se tiče mehanizacije, što se tiče novih sorti, što se tiče zaštite bilja. Tako da, konkretno, fakultet mi je pomogao dosta. Što znači da je danas mlađim poljoprivrednicima lakše nego poljoprivrednicima iz ranijih doba? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste dosta lakše. Moje gazdinstvo, da kažem, pre dok je se još deda bavio sa tim, radilo manju površinu zemlje. I radilo se to dosta jednostavnije i dosta su bili niži prinosi po hektaru i po gazdinstvu, da kažem. Ali to sad se radi dosta veća površina i dosta su veći prinosi po hektaru, tako da to je dosta doprinelo i uticalo da to bude tako. Da kažem, i da se prati usavršavanje i poljoprivrede i mehanizacije i sorti novih, tako da mora da se bude u koraku sa svim. Ne može da se ostane na jednom nivou i da to u godinama bude tako. Kad već pričamo o toj novčanoj strani, koliko je tebi država pomogla s obzirom na to da si mlađi poljoprivrednik? Pa jesam, konkretno koristimo subvencije, da kažemo, države za
konkretno stočarstvo, to je podsticaj po grlu i premije za mlijeko. I što, pošto imamo i, da kažem, proizvodnju kukuruza, pšenice, imamo podsticaj za biljnu ovaj proizvodnju. Ali sad za posljednja, da kažem, subvencija koja je bila, to je za nabavku mehanizacije. Konkretno imali smo ovaj, za nabavku novog traktora. To smo završili pre nekih 15 dana, tako da eto, i on je stigao tu, tako da ovaj, to je još jedna, ovaj, da kažem, da nam olakša posao na gazdinstvu. Majka je srećna što sa svojim suprugom i sinovima živi skladan i harmoničan život. A evo i koji savjet je dala mladima. Jel vi ovdje obavljate najviše posla oko životinja, da kažem? Pa znači, mi svi zajednički obavljamo tu oko životinja što se tiče. I ja i moj suprug i stariji sin koji trenutno nije tu i Vlade kad vreme dozvoli. Znači, dopunjavamo se u svemu. Koliko ste vi imali uticaja na to da oni zavole selo i da požele da ovdje ostanu? Na to je više imao njihov otac uticaj nego ja. Vole ovo mjesto, Vlade dok je studirao toliko. Do sljedećeg susreta. Doviđenja.